blago siromašnima u duhu, jer je njihovo carstvo nebesko. Da li voliš da se hvališ? Da li imaš čime da se pohvališ? Nekim dostignućem, uspehom, nečim što imaš? Ili ti možda smeta kada se neko otvoreno hvali nečim? Društvene mreže su dobar pokazatelj šta je nekome važno i šta vole da istaknu u svom životu ili na sebi. Tamo vidiš šta se preliva iz nečijeg srca u stvarnost. Bogat u dobrom društvu, uspešan, radostan, srećan, kao da mu ništa ne fali, kao da sve ima, da živi život snova. Da li je ovo zaista tako? Postoji mnogo primjera iz sveta poznatih koji su imali sve što oči mogu da vide, imali su novac, slavu, ogromne kuće, automobile, skupe hobije, putovanja. Milioni su ih obožavali, ipak njihov život je bio prazan. Nešto je falilo. I sav taj novac i sve te kuće i sve što su dolari mogli da kupe nije pomoglo. Mnogi su u besmislu svega toga sami okončali svoj život. A Hristos kaže: blago siromašnima u duhu, jer je njihovo carstvo nebesko. Ova rečenica kao da ide na suprot svemu što nas svet uči. U svojoj propovedi na gori Isus okreće celi ljudski sistem vrednosti naopačke. Blago siromašnima. Kako siromašnima može biti blago? Zar oni nemaju potrebe? I s obzirom da su siromašni, zar nemaju neispunjene potrebe? Isus Hristos govori o duhovnoj stvarnosti koja po svojoj vrednosti i potrebi svakog čoveka prevazilazi ovu koju vidimo, materijalnu. I ta duhovna stvarnost, ispravno proživljena, ispunjava prazninu koju čovek pokušava da popuni materijalnim dobrima. Hristos je ovaj govor održao pred velikim mnoštvom ljudi. Održao ga je u vreme rimske okupacije kada su Jevreji čekali Mesiju, izbavitelja, osloboditelja od Rimljana, a pojavio se mudrac koji im kaže da čovek, ako želi da nasledi to željeno, čekano carstvo nebesko, treba da bude siromašan u duhu. Zanimljiv je redosled i konstrukcija ove Hristove izjave, da je blago, sretni su oni koji su siromašni. Ovaj izraz siromašni bi bio bliži reči prosjak. Srećni su oni koji su prosjaci u duhu. Kakvi su ovo ljudi? Ovo su ljudi koji su blagosloveni jer prepoznaju svoj duhovni bankrot. Ovo su ljudi koji su potpuno svesni svog moralnog stanja i znaju da sami sebi ne mogu pomoći. Ovo su ljudi koji ne poriču svoje duhovno siromaštvo, svoju sklonost ka lošem i koji ni na koji način ne pokušavaju da ulepšaju to stanje. Ovo su ljudi svesni sebe i svoje potrebe za nekim višim od njih sami koji im može pomoći. Ovi ljudi znaju da mir ne dolazi ulepšavanjem onoga spolja, nego preobraženjem onoga iznutra. I možda ćeš pomisliti: jeste, ali ja nisam tako loš, ja nisam nikoga pokrao, ubio ili prevario. 1971. godine profesor Zimbardo je sproveo eksperiment na Stanford University. Pozvali su dobrovoljce koji bi učestvovali u eksperimentu, koje su podelili u dve grupe. Jedni su bili zatvorenici, dok su drugi bili čuvari. Obe grupe su znale da je u pitanju eksperiment. Čuvari su imali povlastice kretanja, dok su zatvorenici bili u improvizovanim ćelijama. Način na koji su čuvari tretirali zatvorenike je bio tako surov da je eksperiment bio prekinut posle svega 6 dana pre dogovorenog roka. Situacija je izmakla kontroli i možda se pitaš kako je to moguće. To je bio samo eksperiment i svi su to znali. Ali ovaj događaj govori mnogo više o nama i o našoj prirodi koja će se ispoljiti kao zla i nemilosrdna ako joj se da prostor i vreme i uslovi za to. Teško je to priznati. Teško je priznati da meni nešto fali, ali to priznanje zapravo znači svesnost i potrebu koju ja sam ne mogu ispuniti. Teško je biti svestan svojih nedostataka, a još teže ih je priznati ili tražiti pomoć. Ali to su oni koji su siromašni duhom. To su oni koji razumeju svoje stanje i koji traže Boga jer znaju da jedino On može ispuniti tu potrebu duše. Njihovo je Carstvo nebesko. U tom carstvu vladaju potpuno druge vrednosti, drugačija načela nego u svim carstvima na ovoj našoj planeti. U tom carstvu nije važno koliko zarađuješ, kakvu kuću ili auto imaš. To carstvo ne ceni ono materijalno što se vidi, nego ono što se ne vidi. U tom carstvu je važnije ko si ti od onoga šta radiš. To carstvo pripada onima koji su siromašni duhom. Koji paradoks! U Svetom pismu, u Starom zavetu, na jednom mestu je zapisano: čovek gleda što je na očima, a Gospod gleda na srce. Ljudima može biti važno ono što oči vide, ali carstvo pripada onima koji su svesni svog stanja i koji žele drugo srce. Sveti Avgustin iz Hipona je rekao: za sebe si nas, Gospode, stvorio i nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi.